Violetu i Jovana i njihov život pratimo već više od 2 godine. Čak i kada ih nismo snimali, borili smo se za njih, za novu kuću bliže svetu. I za Jocine oči i njegov lepši i jasniji pogled na svet. Šta ću? Gde ću? Mada sam ja rekla, znači, ako treba i daću i oku i sveću da dam ako treba, znači, koliko se može to da se uradi. Gde sam to ja pogrešila? Pa da moje dete ispašta. Bez naočara, kada smo mu i testirali vidnu oštrinu, to otprilike izgleda tu do 0,05%. Znači, vrlo slabo. Mali Jovan rođen je na Svetog Jovana, 2 meseca pre termina. I to je ostavilo trajni trag na njegove oči. Bez naočara ovaj dečak može da vidi samo 0,05%, a sa naočarima koje su mogli da priušte, Joca je video ukupno 10%. 16. marta ove godine profesor Stankov operisao je njegove oči, a cilj je bio operacija plus nove naočare za Jocinih 40% vida. Pamtim, to je bilo, znači, sreda. Najteži dan. Znači, najteži dan. Nije on mali da ne zna gde i on je naš u nekom momentu. Pita me, mamo, a šta da će uspeje? Mama, ili hoće da uspeje? Ili neću da ja, znači, posle toga kada se probudim pa da ništa da ne vidim. A šta vas je najviše plašilo? Pa ja sam se plašila da Bože, znači da, eto, znači da nešto, da ne može uopšte ništa da ne vidi. Ova operacija dovođenja očiju u pravilan položaj imala je za cilj da Jovan ravnomerno gleda sa oba oka, a profesor Stankov sa svojim timom odlučio je da intervencija bude poklon za ovog dečaka. Kada su rekli, znači, da ga vode, ja, znači, samo sam šetala tu, znači, čekala sam. Kako izgleda taj moment kad ga odvode? Pa mnogo je teško, samo sam ga porobila i ništa drugo nisam mogla da kažem. Zašto ste se odlučili da im pomognete? Pa odlučio sam se, cela naša ekipa, zbog toga što je Joca dobar dečko, zaslužio je, ima ozbiljan problem iz tih razloga što nije sve vezano za materijalnu nadoknadu. Znači, nekad čovjek mora da bude i treba da bude human. Ja sam 20 godina radio na klinici za određenu platu. Tada su se sva deca besplatno operisala ili preko socijalnog. Taj 16. mart Violeti je bio najteži dan u životu. Mnogo čekanja, suza i najcrnih misli. Šta ako Jovan ostane i bez to malo vida? Najsrećniji trenutak mi je bio tek sutra ujutro u 9 sati. Jer je pogledajte su mu otvorili jedno, znači, oko. Kad su mi rekli, znači, da ga pripremi, ni sad će dođe profesor, mu skine za ovo i da vidi. I tako ja sam ga pripremila i idem i on i on me pita, mamo, šta će sad da bude, šta će sad da bude, šta će sad da bude? I ja kažem, pa sad će da vidimo. A da li ću ja sada pogledam? Znači, ma kaže, ma pogledat ćeš, ima Boga, pogledat ćeš. I onda kad je otvorio oko i kad je rekao, no, doktore, ne vidiš? I on je rekao, znaš, vidim te. I onda mi je tek tad bilo, znaš, lakše. Joca je hrabar dečko, operacija je prošla po planu. On je to sasvim dobro podneo. Mi smo ono što smo predvideli uradili na očnim mišićima s ciljem da mu ispravimo taj strabizam koji je imao. Danas su Jovan i Violeta ponovo u Beogradu. Sa nestrpljenjem čekaju prvu kontrolu nakon operacije. Ne znam da li sam ja uspela da uradim to 10 dana, mada sam se ja trudila, znaš, svako jutro da mu ispiram, alkohol, perem ruke, 4 puta mu stavljam kapke. Znači, sve sam se ja to, znači, radila, ali ipak, znači, sve mi je to, znači, da li sam negde pogrešila, možda nešto. I sve mi je to bilo, znači, sad šta će, kaže doktor. Sve smo bliže trenutku kada će nam doktor saopštiti da li je operacija uspela.
Znači, oca na prvoj kontroli posle operacije pokazuje nalaz poboljšane vidne oštrine kad gleda s oba oka, što je bio jedan od ciljeva te hiruške intervencije, da mu omogućimo da gleda s oba oka. Koliko on, na primjer, danas vidi više nego prošle put? Znači, kad smo ispitivali vidnu oštrinu i početku, on je vidio oko 10% i desnim i levim okom. Kada je dobio nove naočare, onda je poboljšao vid pojedinačno po 20%. I levo i desno oko vidi 20%. Danas pokazuje da kad gleda s dva oka, vidi za 10% više nego kad gleda pojedinačno jednim ili drugim okom. Cilj je ispunjen, s tim što je moguće da će i oca, kako prolazi vreme od operacije, dobiti još nekoliko procenata vida, a njemu svaki procenat znači. Svaki ga deli od nemogućeg do mogućnosti da postane samostalan. Violeta više neće morati da prepisuje u njegove sveske od druge dece ono što on nije video sa table. Moći će kao prvo da prati nastavu prepisujući s table, pod uslovom morao i dalje da sedi u prvim klupama, a očekujemo da pri radu na blizinu ima kvalitetniji vid, pošto gleda sa dva oka, ima taj dubinski stereovid. Eto, to je suština što je dobio ovom intervencijom. Reči hvala, to je mnogo, znači malo, to je mnogo malo, ali ja nemam drugo ništa, znači ništa osim tije reči, mogu da ih kažem hvala. I da ih poželim sve najbolje. Jovan ima 12 godina i već toliko dolazi u Beograd kod raznih lekara. Njegove posete su uvek i samo ordinacijama. Mi smo odlučili da to promenimo i da uspešnu operaciju proslavimo vodeći ga na jedno mesto na koje je silno želeo. Ćao, ja sam Andrej. Dobrodošao u Beogradski zoološki vrt. Evo, donosi ti nekoliko sitnica da imaš uspomen na ovaj dan. Tu imaš i neku mapu ako dođeš sledeći put, pa da možeš sam da se šetaš da pronađeš. Hoćemo da vidimo sad neke životinje lepe. Ajmo. Vidi, ovde ovako pravimo novu kućicu za slona. Ovo je zaista jedna veoma lepa priča. Drago mi da je i oci bolje i nadam se da će imati i bezbrižno i lepo detinjstvo i želeli smo na neki način samo da mu ulepšamo i ovaj dan u Beogradu, da osjeti ovu jedinstveni ambijent Beozoo vrta i nadam se da će u budućnosti biti u prilici što češće dolazi da se druži sa našim životinjama. Imamo ovde jednog malog pingvina koji sad puni godinu dana. To je prvi pingvin koji se rodio ovde u Beogradu i mi ga zovemo ovde naš dorčolac, zato što su svi ovi pingvini došli iz drugih zoo vrtova. Ovde se danas dogodilo i nešto što nismo očekivali. Za Jocu bi ovo pre operacije bilo nemoguće. Ptice. Dobro, a ispod? Slonovi. Dobro. Beli tigrovi. Bravo. Joco, kako se osjećaš danas? Lepo. Šta si vidio sve u zoovrtu? I slonovi, i žirafe, i zebre, i pingvini. Kada smo 2020. godine upoznali Stankoviće, živeli su u selu koje zvanično pripada Leskovcu, a dva sata vožnje je od njega. Odvojeni i sami. Posle naše priče uspeli su da kupe kuću, koja nije u zavidnom stanju, ali je blizu svega ljudi, prodavnice, škole. A onda se desilo još nešto. Ja stama na Jocu da stavim kapke u oči i vidim neko na kapiju. Nisu nas ni zvali ništa. Ja pogledam i kažem, Joco, neko na kapiju lupa, ja moram znači, da ti ostavim, da posto stavim ti kapke i da idem ko je ovo. I pogledam ja i onako, ma Tamara. I ona pita, je li to Violeta? Da, Jovan i Violeta tu žive, da, to Violeta, da. I onako gledam i jer ti znaš, mi kažem, pa da nisi ti možda Tamara? Ona kaže, pa jesam Tamara, znam, pa gradim ovom kuću. I ja onako kažem, vi šalite se, zezate nas.
Dobit ćete novu kuću. Taman posla. Kako ti majke ne može da pravi kuću? Pa Violeta, taman posla, pa ko može da pravi kuću sam? Pa nema šanse niko, to možemo samo zajedno svi. Retko ko može sam sebi da pomogne. U današnje vreme, pa taman posla, zavisimo svi od dobrote jedni drugi. Nakon dve godine našeg druženja, njima je danas život skroz drugačiji. Oni su naši junaci i naš ponos. Jedno detinjstvo je sačuvano. Joca je spreman da sigurnije korača kroz život. Da se zahvalim Bogu, hvala Bogu, hvala dobrim ljudima, hvala sve noći, ne znam. Stvarno, ali ja uopšte nisam mu ništa verovala.